imam 57 godina. Radila sam u Makaron Modi i sad se zatvorilo, pa hoću da idem sad u Leoni. Ja nisam bila na šivenju, ja sam bila higijeničar. Evo sad sam idem da popunim i tako pripremila sam sve. Tražim posao, prijavila sam se tu na nekoliko mesta, pa ćemo da vidimo. Možda mi se posreći nešto. Ja sam elektrotehničar računara, znači sam u srednju školu, nisam dalje išla. Ne znam, bila sam u rekordu kao konobarica, house tour, gore friends. Uglavnom to nešto dok sam bila devojka. A sad, pošto sam mama, ne mogu baš to da radim, jer su mali i onda mi ne odgovara da radim u kasno uveče. Pa više tražim nešto s nekim normalnim radnim vremenom, da kažem, da se uklopim sa vrtićem, sa čuvanjem, tako da vidjet ćemo.